Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Draga braćo i sestre, verujem da dosta vas čulje za slučaj koga Sokratu, koji bi poznat grčki filozof i mudrac, mu došao jedan čovjek i mu rekao: sakam da ti kažem nešto za tvojeg prijatelja. Sokrat mu rekao: zastani. Pre nego što mi kažeš ti je za mojeg prijatelja, sakam da ti postavim tri pitanja. Imam za tebe jedan test koji sam go nazvao test tri sita. Tri sita kroz koje treba da prosiješ sve što sakaš da kažeš. Prvo sito je istina. Ti je što sakaš da mi kažeš za mojeg prijatelja, a je istina. Koliko si siguran da je ti je istina? Ovaj čovjek rekao: pa i nesam baš siguran da je tija istina. Sam čuv druge ljudi za tija da zborit. Sokrat mu rekao, odnosno retorički go prašav: sakaš da mi kažeš nešto, a nesi siguran da je tija istina. Ideme dalje. Drugo sito je dobrota. A je tija što sakaš da mi kažeš dobro ili lošo? Ovaj čovjek mu rekao: ti ja što sakam da ti kažem za tvojeg prijatelja je nešto lošo. Sokrat rekao: hem nesi siguran da je istina ti ja što sakaš da mi kažeš, hem sakaš da mi kažeš nešto lošo. Ti ja baš i ne ohrabrujuće. Ali imam za tebe još jedno pitanje, odnosno još jedno sito. A ti ja sito se vika korist. Ti ja što sakaš da mi kažeš za mojeg prijatelja, a će mi koristi na bilo koji način. Ovaj čovjek rekao: pa i ne vidim razlog zbog koji ti ja što sakam da ti kažem bi ti koristilo. Sokrat zaključiv i rekao: hem ti ja što sakaš da mi kažeš nesi sigurna je istina, hem ti ja što sakaš da mi kažeš nije dobro, hem ni na koji način nema da mi koristi, pa zašto ja bi sakao uopšte tija od tebe da go čujem? Tija što sakaš da mi kažeš, ja uopšte neću da go čujem, a i tebe bi ti bilo puno bolje da tija go zaboraviš. Ovaj čovjekov videv kada je rabota, se pokupiv i Sokratu uopšte ne mu rekao tija što sakav da mu kaže. Sve ovaj Sokrat što sakav da go nauči čovjekavogo, ne uči i naša vera. Prvo, naša vera ne uči da bideme istinoljubive. A tija ne znači samo da ne mami me, nego znači puno više od tija. Tija, pored ostalog, podrazumeva da ne bideme pristrasne i neobjektivne. Tija podrazumeva da kritički pristupame svemu što će čujeme ili što će pročitame. Tija podrazumeva da provjeravame se tačne informacije što smo ge dobile, pre nego što će ge prosledime, pogotovo ako smo ge dobile od nekoj nepouzdan izvor. Tija nadalje podrazumeva da ne zborime ako nemame uvid vo sve pojedinosti i detalji što se vezane za određeni slučaj. I tija podrazumeva da ne zborime za nešto za što go ne sme kompetentne i stručne. I za ovo što sam kažav, postoji brojne ajati i hadisi. Ja za ovaj prilika će izdvojim samo dva ajata koje bismo trebali da ge tumačime vo ovaj kontekst. Allah Želešanuhu vo svoja plemenita knjiga veli: i ne povodi se za onim što ne znaš, i sluh i vid i razum, za sve to će se zaista odgovarati. Na drugom mjestu u svoja plemenita knjiga Allah Želešanuhu veli: o vjernici, kada vam nekakav nepošten čovjek donese kakvu vijest, dobro je provjerite, da u neznanju nekome zlo ne učinite, pa da se zbog onoga što ste učinili pokajete. Nadalje, naša vera ne uči da zborime tija što je dobro i pozitivno.
I ovo je bitno zbog nekoliko razloga. S obzirom da meni je cilj da ovo predavanje bide dugo, ja ću navedem samo jedan razlog. A tija je da mi je kroz svoje zborenje iskažujeme kakve sme. Iskažujeme svoje emocije, svoje osjećanja i svoje celokupno unutrašnje stanje. Ako zborime, uglavnom za tije što je dobro i pozitivno, tija ukazuje da mi jesme dobre. I inače ukazuje da smo optimisti i da ki sebe imame izgrađena jedna pozitivna psihologija. Ako se fokusirame uglavnom na tije što je lošo i negativno ke druge ljudi vo naše okruženje, onda imame problem so same sebe i to je problem trebame da go rešavamo. Mi je često možeme da čujeme izreka vo koja se veli da kad zborime za druge, mi je puno više zborime za sebe nego za tija druge. I to je fenomen, to je odbrambeni mehanizam, vo psihologija se vika projekcija. Kroz svoje ponašanje prema druge i kroz svoje zborenje za druge, u stvari mi je projicirame sebe kao što se projicira slika na platno. Tako da za nekoga možemo da kažeme da je loš, da je škrt, ili cicija mi ka što velime, da je sebičen i tako dalje. Međutim, da to ja drugi čovjek za koga zborime uopšte ne gejma tije osobine, nego da se tija u stvari naše osobine od koje sakame da se odbranime, da ge potisneme na toj način što će ge pripišame drugomu. I vo ovaj kontekst sakam so vas da podelim jedno predanje vo koje se veli da Isa alaih selam su svoje drugari prošov dupri psojsano kuće. I svi njegove drugari zatnali nos, rekli kako tija kuće smrdi za udara i imale negativne komentari, a Isa alaih selam na tija rekov: kakve bele zbi ima oja kuće. Njegove asabi se začudile i go prašile kako pored sav oja smrad ti možeš da kažeš nešto što je pozitivno u ovaj situacija. On im rekov: ja sakam da navikavam svoj jezik da zbori samo tija što je dobro i pozitivno. I sakam također da citiram Mevlana Dželaludina Rumija, koji u svojom snevija veli: srce je more, a jezik je obala. Sve što more ima, sve što more sadrži, izljeva se na obalu. Sve što mi je imame u naše srce, sve za što go mi razmišljame, go iskažujeme preko svoj jezik. I konačno, naša vera ne uči da zborime tija što je korisno. Možeme da kažeme da je korisno sve što go postiginjame nekoa korist, ili što go otklanjame nekoa šteta. Kad smo zborili da treba da zborime za tija što je dobro i pozitivno, nekoj može da postaj opravdan prigovor i da kaže: ne možeme vo živo da zborime samo za tija što je dobro i pozitivno, jer nekoga morame da ukažeme i na tija što je lošo, odnosno negativno. I to je prigovor je sasvim opravdan. Jer ako bismo trebali uvek da zborimo samo tija što je dobro i pozitivno, onda upućivanje na dobro i odvraćanje od lošo bi izgubilo svoj smisao. I zatija treba da zname koga možeme da zborime tija što je lošo i negativno. U koji slučaj? Tija možeme da zborime samo ako imame namera da ostvarime neku korist koja je moralno i verski opravdana. Ako imame namera da ostvarime nekoa korist ili da otklonime nekoa šteta, onda možeme da zborime i tija što je lošo, naravno, ako tija što je lošo je istina. I evo ću navedem samo jedan primer za kraj, koji sakam da ilustriram moja što sam kažav. Evo, na primer, recimo da nekoj ke nas radiv i se pokažav ka loš radnik, ne bih pouzdan, krav i radivne koje rabote što ne bi trebao da ge radi. I to je isti radnik saka da se zaposlike nekog drugog.
toga drugoga mi je go zname. Naš je poznanik ili komšija ili prijatelj, uglavnom neko je koji go mi je zname. Naša moralna i verska obaveza bi bila da tomu poslodavcu, tomu čovjeku mu kažeme da oja čovjek što saka da go zaposli, biv naš bivši radnik i da ne biv pouzdan i da radiv nekoje rabote koje ne bi trebav da ga radi. I tija uopšte nije ogovaranje, zato što mi je tija sme go iskažale kako bi sprečile šteta. Što je ogovaranje što je po naša vera zabranjeno? Ogovaranje što je po naša vera zabranjeno je tija ogovaranje koga vo čujekovo odsustvo za njego će kaže me nešto što je lošo, što je istina i što nije korisno. Ili nešto što će kaže me su nekoa loša namera vo njegovo odsustvo, a istina je i lošo je. Međutim, ako tija nešto lošo go kažuje me, kako bi postignale nekoa korist, kako bi otklonile nekoa šteta, onda tija ne se smatra kao ogovaranje. Ili barem ne se smatra ogovaranje što je po naša vera zabranjeno. Zatim, draga braćo i sestre, pre nego što bilo što će reći me, postavim me sebe tri pitanja. Prvo pitanje je oja što sakam da go kažem, a istina. Drugo pitanje je oja što sakam da go kažem, a je dobro. I treće pitanje je oja što sakam da go kažem, a donosi nekoa korist. Bilo mene ili nekomu drugom. Molim Allah dželešanuhu da zborime samo tija što je istina, dobro i korisno, i go molim da naše posljednje riječi na ovaj dunja bidet ašhadu an la ilaha illa Allah wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amin.